Baš briga, nek radi što hoće. Šta je bilo? Zajebava ovu ženu. Da se sklone tanjiri. Prvi put to. Ja ne mogu na sastanak. Zašto je prvi put? Ajde sa mnom. Mislim da ste... Dina, ajde sa mnom. Dina, kaznit ćete, nemoj da ideš. Njega neka kazni, jer ga nagovorio Miki da ide da šeta, kao njemu smetamo mi, nervozan. Ma nema. Prijatno, čim se jede sastanak. Svi za sto, polako dolazite. Ajmo, molim vas, za sto. Ja više neću da trpim grdje. Ajmo, sastanak, molim vas, svi za sto. Ni od Proke, ni od Miće. Gazde. Jesu me oni zadužili, pa vas molim da svako ko je prihvatio... Čekaj dok dođu svi, bre. Zadatak. Nisu došli svi, čekaj. U redu. Čekaj. Neću da odem nigde. Pa to ti... Obezbeđenje! Bezbeđenje! Kao... Skroz, ma, vidit ćemo šta je. Čovi, brade zove pravo. Šta kažeš? Brade zove. Ja sam se derao kao konj kraj. Ali ja si mi onda način. Ko fali? Mina tu je vam je ustala. Jackson fali, Anđela fali. I uvek ja ćeš. Anđela spava. Jackson spava, jel? To što slušam Miki, tako će da dogura lepo. Govori on o njima, ne o meni. Pa šta mu je Miki rekao? Miki ga ne govori. Da, on njima isto ne o meni. Sastanak, on ne kaže. To je taj kvarnić, znaš. Ja ću danas da stojim u kuhinji i šta ću moraš. Ne znam, neće ga se ponaša. Dobro, evo. Primio sam taj zadatak. Evo, Proko, samo da znaš koliko te poštuju. Od 30 i nekoliko vidiš koliko nas ovdje ima. 3, 6, 9, 11, 13. 14, a znala sam da će dobro. 16, 19, znači fali... Ne znam ovo bezbeđenje u bičku. 30. Ej, dobar dan. Mogu da s produkciju da razgovaram? Ne možeš. Ja vas molim da sjednete za 100, da završimo sastanak, pa poslije kuvajte, perite, peglajte. Imao ste sat vremena do sastanka. Perite, peglajte, peglajte. Nemamo peglajte. Figurativno je rekao Mića. Dvorište je u užasnom stanju, kao i kuhinja. Molim? Znate koga? Sećate koga čistio juče? Pa ti si zadužen. Nije tačno. Juče ste dali Jacksonu taj zadatak i... Eto, zato tako dvorište. I sad sam naišla na brdo pikavaca. Tanja, za tvoju informaciju očistili smo Jacksonu i ja sve. Ne, ne, vi ne pričam za Zorica. A za juče, znači očišćeno je. Ali on je uzeo na sebe to. Ali očistili smo Jacksonu i ja. On je završio svoj zadatak, to što je ponovo uprnjano, to nema veze. Znaš ti šta je pikavaca? Sio što ga u mangu postao ovaj. Pa Miki zna na govorio. U dvorištu ne možeš da sedneš. Miki štoka veća pet puta nego šta, Miki klošar obiš. Evo, nema ni njega, ni Miljuša, Nonjuša, kako se preziva ovaj? Njanjuš. Pa šta sad? Žiža, pričajte, ne sada se igre. Mi sedimo, oni... Sad zove se sastanak pijede. Prvo ide Mića. To je moje mleko. Izvoli ako želiš. Žiža, molim vas, kažite šta su... Kad dođu svi. Kažite šta su zadaci. Zadaci kuhinja je kao bomba da je pala. Pardon. Sklonite ovo. Dvorište još gore. Tamo su dvojica. Slobodan i... Bora. Mandov. Gdje je Bora? Mandov. Tamo je zaliva i hrani koze su jadne u nekim drveću. To sve mora da se raščisti. Gdje je Ruda? Tu je Ruda. Ja izglede mora da idem, da stojim tamo. Izglede mi ću. Pa šta ću? Bolje nego da ležem. Kad sam dobila ja, pa rekao je strašno Žiža. Mogu da pitam ja. Ja to Žiža nisam očekivao od vas. Ja kažem od mene. Izvoli. Mićo, mogu da pitam? Možda kako da mi zovete. E, ljudi! Ljudi! Tišina! Možemo da se govorimo nešto ko narod normalan. Ja koliko se sećam ugovoru, piše da se veš suši isključivo u ekonomskom dvorištu, odnosno na farmi. Pod broj 1. Pod broj 2. Ja sam vas gledala, vi mene niste i vas niste. Ušla sam posle vas. Ono što je na slici... bilo prikazano svetski, sada izgleda kao neka mala
ili neka, ne znam, šta, znate svi na šta mislim, ali je mnogo ružno. Em su polomljene stolice sve. Em, na svakom mestu čarape, gaće, majice, katastrofa. I zamislite vi ujutru kada se slika bazen, kad krene emisija ili popodne ili gde god hoćete. Pink. Na šta to liči? Na šta to liči, ljudi? Lepo je rečeno i piše u piše u ugovoru gde se da. Suši veš, ali za vas ugovor ne važi. Meni ovo ne smeta, nego samo eto da vam kažem kao čovek, kao drugar. Evo ja sam na primjer... Za pojedince ne važi. Pa ne znam, ja ne znam čak ni čije veš, veruj mi. Stvarno ne znam, ali je odvratno. Na polomljenim stolicama, svuda. Samo ovde, pogledajte gore. Sramota. Šta da radim? Ja mislim da su juče stavili runa iz soba, ali ja sam prošle nedelje isto stavio tamo veš. Ne, izgleda mora da idem za njima. Svoje gaće i sve stavio prošli put u, tamo u štalu. Na farmu, u štalu. To je sve popadalo, to je sve ugaženo i ja sam bacio svojih, znate koliko, eno, tamo su mi i majice i gaće. Luna, u ugovoru piše ne može veš. Ne zanima me zašto nešto piše. A ne zanima ni njih, ne zanima, neću ni ja da se... Znači, ja sam vidi, stavila... Prvo i osnovno, neću da se slikam u štroki. Ja, nek me shvati kogod kako god hoće. Razumeš? Kako u tuđoj štroki. Opran, opran pa, ružna slika ali izgleda izlazi. Katastrofa. Pa, ružna slika, a ružnije je kada meni gaće padnu u govna tamo. U naš, u što to ne vidiš sa zadrugom, Luna? Kako zadruga? Pola toga nemam, pa, a kamo li veš da ja bi vas radim? Ne može. Lepo štrik gde nema. Gde su one daske, gde znači natkriveno je, ja tu stavljam, na primjer, gde je natkriveno. I ne može... Ne znam šta priča, ima lepo, ne natkriveno zorice, ono, ja tu stavljam. Ne može ni da pokisne, ne može ni ništa da se desi. Vlažno, mokro. Što se mene... Dobro, onda isto tako da pikaci ne budu po, po dvorištu, pošto no, se, vama smeta moj veš, onda meni... Luna, ja nisam ni znala da je tvoj veš, ne, sada ne, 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 sam čuo. Ne, vama, ne kažem vama. Pikapci. Ne kažem vama. Ja sam dva puta od kako sam... Da. Zorica je očistila, ona puši. Ja sam dva puta čistila dvorište ja za 10 dana. Ne kažem ja. Ajde vidimo ko je ovdje očistio još. Pa nemam kako zadužen. Pikava zabacite na pod. Može da se napravi neko mesto za bacanje tipi. Bože me, sačuvaj. Problem je što, što ne znam u čemu je problem da se pikavac baci u neku kanu. Pa neko baci, neko ne baci. Šta ćemo sada? Ali se svaki dan čisti. Ova žena ide. Ja sam te pik isto, jeste, i Tanja pa, i ja, svi smo čisti. I ti iz oko, i... To ceo dan treba da se znači, čisti, jer se po ceo pa svaki dan, dan se čisti. Pa znam. Da. Evo, Teodora, Teodora, ali ne ležite vi se... Zašto bi ja se uhvatila pored vas? Pa neću, zašto bi se ja uhvatila da čistim pored vas mladi? Izvini, molim te. Izvini, molim te, ja moj pikavac stavim u pepelja. Šta mala? Ma nemoj, ma nemoj. Ja imam pravo da kažem, bolim me imaš pravo, ali ja svoj pikavac stavim u pepeljaru. Pa reci onda drugima koji sede sa tom. Pa što da kažem, ja nisam ja nikome mama. Alo, nek svako radi. Radi ovde šta treba. Isto, isto. Pa stavi, ali, ali piše lepo u ugovoru. A ti nisi čitao, očigledno, u pravilniku. Pa to nije tvoj problem, to je problem ovih koji nas gledaju. Zadruge i produkcije. Ružna je slika, priča se o ružnoj slika. Ružna je slika mnogo toga ovde. Ali ovo se čisti, alo, ti ne razumeš. Nije počistila, ti ne razumeš. Ovo nije uradila. Ti mi kažeš da ja nisam radila. Ja sam sve uradio kad ja daju sve za sobom, izvini, molim te. Ja ne kuvam, ne jedem tu hranu. Znači, jedem čajnu i za, kad popijem kafu, operem šoljice. Prema tome... Dobro, ali Saška, zašto se javljaš? Ako ti to skloniš, zato, da. Onda taj koji ne skloni, koji baca, obraćam se njima, a ne tebi. Dobro, znači, ali ja imam pravo da ako kažem. Ako ti baciš, to je okej. Ja stavim u pepeljaru, znači, ali svaki dan se čisti to. Nije tačno da se ne čisti. Ali ima nas puno koji smo pušači i... Saška, opuške stavljaju pušače, a ne nepušače. To je vaš obraz. Naravno, pa ja to i kažem. Ali zavisi ko će da stavi u pepeljaru, ko će da baci. A do koga god pitaš nije niko. Ali evo, Tanja, Tanja čisti to. Koga pitaš nije niko.
Tanja, ti tako ne pušiš. Svako jutro ideš pušiš prema tome. Sa peskom imate onu finu. Žiža, šta su zadaci, molim vas? Moji zadaci, kuhinja, dvorište. Šta je rekao proka zadačita? On je zgranut. On je uvek zgranut. Marko Milković zbog zgranut. Zato što je uvek naiđe, on kaže to je sve musavo. To je strašno. Tamo na salašu. Našem kaže da je strašno. I ja ispadnem kriva i odgovaram ići. Zašto? Znači ja ću morati da idem i da stojim. Dok se radi. Žiža. Pa morat ću. Imate vremena danas do 15 sati da bude sve gotovo. Ja spuštam do 15 časa. Jeste čuli zaduženi? Ovde su tri devojke. Izdaje naredbu Žiža. Oštro. Do tri. Ja, Slobodan je bio... Ha, to je moja fora. Ko je dao bolovanje? Uzela sam slobodno. Molim te da se kaže živko. Ko je dao bolovanje? Ko je dao bolovanje? Ja. Doktore. Sama se bolovanje. Da, na bolovanje. Doktor, koji doktor ste dao? Ristić. Dobro, Bože, dobro. Šta imate problem za... Drmr. Dobro, znači, bolovanje. Čuš? Imaš, imaš. Alo, imaš od dupe tu nešto, neko kopito. Mesto nje, ona neka druga. Sara je vredna bila. Još kad sam ja došla... Ko je bolje? Kako se tebi je bolje zbog toga? Tako. Mogu da počestim ovu njenu sobu? Ne, bolje. Jebala te dupe. Ovo, popijem kafu. Ti ćeš u kujnu. Molim te. Jer je bila kujna lepa kad si ti radila. Tako lepa. Ti bude lepa i kutina. Sad Saška radi. Ništa, ja sam na bolovanju. Saška je na bolovanju. Tako moja mama meni. E ti to najbolje. Sada je lepo da sediš. Lepotice. Ti si za mene lepotica. Lepa žena ukras. Na kom si bolovanju? Na bolovanju boli me peta. Još uvek peta. Možeš da doprineseš? Ja danas ne mogu da doprinesem što se toga tiče ništa. Iz prostog razloga što ovde ima sasvim dovoljno omladine koja... Nigde je možda. Pa, ja ne znam gde su, one ne prisustuju. Ne prisustuju. Proka i poštovanje bolovanje, ovaj sastanak se prekida i od kada danijeg nek bude depo i ovde ne se... Pa ja ne mogu... Pošto ne poštuju nikoga, ni Proku, ni tebe, ponašaju se krajnije, bezobrazno, sastanak je prekida. Znači, nemamo kvorum. Prvo nisu došli na sastanak mnogi, znači šta? Fali nas 13 na sastanak. 13 fali na sastanak. Šta me briga? A živimo ovde. Oni što su rekli da su radi kurade. Mićo, živimo ovde, Mićo. Znam, ali ja ne mogu nikoga da ništa tjeram na silu. To me nije ovaj... Nije mi to u krvi. Ne bih koga tjeram na silu. Haos. Gotov sastanak. Ej, spušim jednu cigaru, poslije ću da dođem da...